Već njena prva drama Punjene tikvice izvedena je premijerno na sceni Jugoslovenskog dramskog pozorišta još 1996. A ovaj komad adaptirala je i za celovečernji film sa rediteljem Slobodanom Šijanom. Usledili su komadi Krila od olova, Frida i mnogi drugi i gotovo da nema beogradskog pozorišta u kome sa uspehom nisu izvođene njene drame. Već prvi roman Sanje Domazet, Ko plače, bio je u užem izboru za Ninovu nagradu, a potom su usledili i drugi izuzetni romani i prestižna priznanja. Iza toga objavila je romane Azil, Čitati more i druge, a ima iza sebe i knjigu drama i priča Moć maske, zbirke eseja Anatomija zanosa, Božanstveni bezbožnici, Senke i desetak drama. Nizale su se i nagrade Meša Selimović, Žensko pero i mnoge druge. Sanju Domazec s pravom svrstavaju u najznačajnije srpske književnike našeg doba. Prevođena je i na strane jezike. Njena reč je moćna, sugestivna, prepuna boja, a u isto vreme prefinjena i obojena nezamislivo finim nijansama. Nesvakidašnja je i njena erudicija i umeće da pronađe paralele među naizgled nespojivim ljudima, zbivanjima i mestima. Novi roman Fritz Sanje Domazet, koji je objavila krajem 2014. godine, pojedini kritičari smatraju njenim najboljim ostvarenjem do sada. Paralelno sa raskošnim književnim stvaralaštvom, bavila se uspešno i dugo i novinarstvom, pa i sad objavljuje u našim listovima. Zavidna je i njena akademska karijera. Posle završenog pravnog fakulteta u Beogradu, magistrirala je i doktorirala na Fakultetu političkih nauka u Beogradu, gde poslednjih godina predaje studentima novinarstva. Priča Sanje Domazet ovom prilikom počinje na Andrićevom vencu, nedaleko od spomenika Ivi Andriću i stana u kome je ovaj veliki stvaralac proveo poslednje godine života. Nedaleko odatle u Resovskoj ulici Sanja je odrasla, a za ceo taj kraj vezana je i danas. Nekom čudesnom magijom u priči Sanje Domazet oživljava ličnost Ive Andrića toplije i razumljivije nego što smo navikli, što je tako retko i dragoceno, jer koliko širok, blizak i naš svojim delima, svojim životom bio je čovek zagonetka. Ovde je Andrićev venac, tu smo i tu je Ivo Andrić proveo poslednje godine života. Poslednji njegov izlazak u svet bio je iz ove zgrade tu. Kad je kretao u bolnicu, znao je da se neće vratiti i poneo je sa sobom ipak knjigu. To je bio Marko Aurelije samom sebi. Dakle, do kraja je bio sa knjigama i okružen knjigama. Andrić je po svemu poseban. Mi mislimo da o njemu znamo mnogo. Suštinski nisam baš tako sigurna. Andrić je neko ko je bestseller pisac i dan danas već 50 godina, na primjer, u Nemačkoj. Trenutno se o njemu piše biografija u Nemačkoj. Pomno se istražuju sve arhive koje se odnose na njega. I on je svesno izabrao da bude čovek zagonetka, znajući da suštinski pisac jeste neko lic, zapravo čovek bez lica, čovek bez pasoša, onako kao što je on opisivao glavnog junaka u Razgovorima sa Gojom. Sam Andrić je, kad je dobio Nobela, tiho za sebe rekao: nije ovo dobro. Onda je neko pitao zašto nije dobro. On je prokomentarisao zato što narednih 50 godina niko iz slovenskih zemalja neće dobiti ovu nagradu i čak je i tu bio u pravu. Nikad nisam imala zadovoljstvo da ga upoznam, budući da sam bila devojčica kad je on preminuo. Međutim, upoznali su ga moji roditelji slučajno i to je jedna od omiljenih anegdota u našem porodičnom životu. Andrić je posetio Smederevo gde su moji roditelji živeli, gde sam ja rođena. I moj otac, strastveni šahista, pitao ga je: gospodine Andriću, da li vi igrate šah? On je odgovorio: mladi čoveče, ja nisam mogao da služim dva gospodara. Andrić je izvanredno služio tog svog gospodara kog je služio i ovog trenutka, ako uđete u neku knjižaru u Minhinu ili u Beču, naći ćete u 10 najtraženijih pisaca knjigu na Drini Ćuprija. Nemci tvrde da je Andrić naš Thomas Mann, a mi možemo samo da se složimo. Sa njim u zgradi živjela je velika glumica Nevenka Urbanova, koju je Jovan Ćirilov, pokojni, veoma voleo i sa njom vodio duge razgovore. I postoji čuvena anegdota kada je Jovan nju zvao, a ona mu odgovorila: imam toliko toga da ti kažem da ne mogu ništa da ti kažem, i spustila slušalicu.
Posle kratke šetnje stigli smo na Tašmajdan, pred spomenik još jednom velikanu srpske književnosti Miloradu Paviću, ovog velikog pisca koji je umeo da čuje unutrašnjost vetra, da oživi mistične Hazare i trepavice princeze Ateh, da oseti srce Beograda, Šapat Huna, Atile i najtananije odjeke prošlosti, upoznala je Sanja Domazet još kao mlada novinarka i književnica. Kad se preselio među zvezde, Milorad Pavić ostavio je neku neobičnu, glasnu tišinu iza sebe, ponajviše u srcima svojih bližnjih i prijatelja, ali i svih onih koji su razumeli njegove čudnovate svetove što su osvojili svet. Ovo je prilog koji bih ja volila više da ne snimim nego da snimim. Više bih volila da posle snimanja ove emisije sa Pavićem odem preko puta u Maderu na kafu ili na čaj, kao što smo mnogo puta to činili, međutim, drugačije se dogodilo. On je preminuo 30. novembra 2009. godine. 30. novembra je preminuo i Crnjanski. Eto, istorija književnosti ima smisla za šalu. Surovu. Pavić je bio zaista neko ko je bio posebna ličnost i ja u odnosu na njega imam jedan posebno emotivan odnos. Mi smo bili mnogo više nego poznanici, iako je on bio stariji od mene i velika zvezda. U tom trenutku ja sam tek nešto malo počinjala da pišem, imala sam nekoliko komada na scenama u Beogradu, ali smo bili vrlo bliski, čekali smo zajedno nove godine, viđali se nekad porodično, nekad samo on i ja, nekad cela grupa prijatelja i provodili divne trenutke zajedno. Pavić je sve ono drugo što su od njega napravili mediji. Dakle, on ni na jedan način nije bio onakav kao što je prikazivan po našim tabloidima. On je bio jedan istinski gospodin koji je govorio 6 jezika perfektno. U Rusiji je tako dobro govorio ruski da su ga pitali Rusi sa kim tako dobro svakog jutra govori ruski kad ga govori tako tečno. On je rekao pa sa Puškinom. Pavić je tako akcentovao, mi kažemo Puškin. Prevodio je sa ruskog Puškina, prevodio je Bajrona, ne zna se li prevodio i Charlesa Simića. Najbolji prevod Evgenije Onjegine je Pavićev prevod. Ono čuveno pismo Tatjane Larine, piše vam šta bih znala bolje i šta vam više mogu reći, to je naravno Mišino. I on je bio jedan od retkih ljudi prema kome je svet bio blagonaklon, a naša sredina zaista nije bila nimalo. Prvo nije mogao da doktorira nikada ovde, nego je doktorirao u Zagrebu. Onda nikada u Beogradu nije dobio profesuru, bio je profesor u Novom Sadu na Filološkom fakultetu. A zatim, kad je istekao svetsku slavu, tog trenutka mi je rekao: Sanja, postanete slavni i probudite se ujutru i sutra i više nemate ni jednog prijatelja. I ja sam pitala kako je to moguće, on je rekao pa moguće. I ja sam rekla pa ipak imate prijatelje. Ja sam vam prijatelj. On je rekao da, ali vi ste došli posle. Mislio sam na one stare iz detinjstva, iz mladosti. Dakle, svi tog trenutka potpuno nestanu. Nodol Max, bez bola i ukočenosti, u apotekama. Magija, kozačke igre i pesme. Sava Centar, 4. april u 20 časova. Nodol Max, bez bola i ukočenosti, u apotekama. Izuzetno skroman čovek i jedan veliki gospodin koji se nikad s putovanja nije vraćao bez malih darova za prijatelje, koji je, ako smo čekali avion, voz, bilo koji prevoz i imali slobodne trenutke, uvek se trudio da priča interesantne priče, dakle, koje bi mogli da zabave dame, i bio je izuzetno obrazovan, tako da je mogao mirno da govori i o istoriji književnosti i o drugim piscima i o dogodovštinama koje su ga prosto pratile. Njegova slava se selila po svetu. U jednom trenutku bio je veoma slavan u Americi. Govorili su da je slavan onoliko koliko je slavan Mick Jagger. Kasnije se njegova slava preselila u Rusiju. Jedan put je toliko dugo potpisivao knjige da je potrošio hemijsku olovku, a tajna služba ga je obezbeđivala jer je publika htjela da probije izlog da bi došla do njega.
Taj Hazarski rečnik je zaista napravio čudo u njegovom životu. Taj roman u 100.000 reči je njemu potpuno promenio život. I jeste mu dao slavu s jedne strane, ali s druge strane on je vrlo često umeo da kaže da je sve ono što mu je Bog dao umetnosti, da mu je sve to drugo oduzeo u životu. Privatno je izbjegavao da govori o sreći i o ličnoj sreći, o sreći drugih. Nije davao mnogo saveta. Mnogo smo govorili o književnosti, neprekidno je čitao, neprekidno je kupovao knjige, pošto kad je promenio život, kad je iz jednog braka otišao u drugi, njegova biblioteka je ostala u stanu kod prve supruge i ona je preminula posle njega ubrzo. Onda je on počeo ponovo da stvara novu biblioteku. Nekad je kupovao onako ono knjige što mi kažemo sa zemlje kod filološkog fakulteta, međutim njemu to ništa nije smetalo. Govorio je Dostojevski uvek sa neba, čak i kad se kupuje sa zemlje. Ja sam lično se osjećam kao neko komu je ostao dužan, jer sam tokom druženja sa njim prosto se osjećala, on je činio da se svi osjećamo potpuno ravnopravno. Tako da mislim da nisam dovoljno o njemu ni pisala, niti sam dovoljno o njegove knjige analizirala, niti sam pisala eseje o njegovom radu, smatrajući da će to već neko drugi uraditi koji je u tog trenutka kompetentniji od mene za to. A onda sam shvatila da sam u stvari učinila jednu nepravdu, jer je on sa svih strana bio surovo kritikovan. Tako kritikovan kao što retko ko da je bio. Njega je kritikovao ko je stigao. Pisali su o njemu svakojake tekstove. On nikada nije govorio da ga to boli, ali sam sigurna da ga je bolelo. Nikada se nije žalio. Tvrdio je, kao i pokojni Petru Krdu, da nije otmeno žaliti se. Samo pamtim da smo jednom sedeli u kafe u Freska. Tamo više ne idem. Tamo sam sedela sa njim, više ne idem ni u Ke Pasa, on je zatvoren. I tamo smo sedeli. Pamtim da mi je u tom kafeu rekao: "Znaš, Sanja, ja znam da ti misliš da sam ja prvi pisac u ovoj zemlji." Ja kažem: "Pa ne mislim to ja, to svi mislimo, to je opšte poznato." On je rekao: "Da, ali najbolji nisu potrebni. Najbolji nisu potrebni ni ovde, najbolji nisu potrebni nigde. Oni samo smetaju da zavlada jedna uravnilovka kojoj prosečni ljudi teže, a oni su uvek u većini." Tako da, suštinski, ja sam suvišan gde god da se pojavim. Milorada Pavića bio je neobičan kao i on sam. Neobične krletke, stočić iz 17. veka sa tajnim pregradama, skulpture njegovog oca nalik na junake Hazarskog rečnika, uredno poređane lule i drugi detalji i sitnice, sve je to ličilo na njega. U svoj toj posebnosti bio je skroman i srdačan, kako to obično biva sa izuzetnim ljudima. Umemo li da prepoznamo koliko je važan Milorad Pavić ne samo za našu, već i za svetsku književnost? Bilo bi radi nas dobro ako umemo. Sigurna sam da više nikada neću ući u njegov stan u ulici Braće Baruha, koji je sada, dakle, njegov spomen muzej. Tamo ima mnogo knjiga koje smo zajedno listali, koje se odnose na Vizantiju, jer on je sebe predstavljao kao Vizantinca, on je voleo taj deo istorije i odlično ga je poznavao. Bojim se da niko nikad neće saznati koliko je on bio dobar čovek, koliko je voleo Beograd, on je ovde rođen, ovde i preminuo, koliko je mnogo ovom gradu dao. I volela bih da srpski pisci i znaju koliko je lepo i sa radošću o njima govorio i koliko je mnogo čitao našu savremenu literaturu, trudeći se da uvek nađe nešto dobro i nešto lepo u svemu tome. Dakle, on je s jedne strane bio je šibano kritikovan. Pazite, ne kritikovan kao što bi, na primjer, da su živjeli u isto vreme na način kako bi to Skerlić pisao. Dakle, ne kritikovan sa nekakvom argumentacijom, makar impresionistički, znači, ali kritikovan sa nekakvim stavom. Prosto on je bio meta u koju se pucalo, što se kritike tiče. Pa čak i da je imao samo četiri velike knjige, kao što tvrde Hazarski rečnik, Mali noćni roman i dve knjige pripovedaka, mnogi pisci nemaju ni četiri. Velika većina nema ni četiri. Nisu svi Thomas Mann, nisu svi Andrić, jeli? Pogotovo neko od nas. Ali njega su, on je bio meta. I ja čak nisam stigla ni na sahranu da odem, bila sam u bolnici tog trenutka. Izašla sam na svoj zahtev žureći na sahranu, ali bilo je prekasno. I prosto
on je neko kome sam ostala dužna. Šetajući Tašmajdanom zastali smo i na mestu gde se sa Tašom spajaju Bulevar Kralja Aleksandra i Resavska ulica. Tu se, između ostalog, nalazi i zgrada u kojoj je živeo jedan od najvećih srpskih pesnika 20. veka, Vasko Popa. Ovo zdanje na Bulevaru Kralja Aleksandra 26 gleda pravo na crkvu Svetog Marka, pokraj koje krivudaju tašmajdanske staze kojima je šetao ovaj veliki pesnik. Vasko Popa je neko koga sam ja viđala kao studentkinja. Nikada ga nisam upoznala i nikada nisam smela da mu se obratim. Viđala sam ga naravno na književnim večerima, a najčešće za vreme potpuno pustih šetnji ovde Tašmajdanom. To je bilo neko doba, nekakve 90. Ja sam nosila crno od glave do pete, doba demonstracija, doba nade. Vasko je bio ćutljiv i videla sam da uživa u snegu i u samotnim šetnjama i vremenom počinjao je da mi se javlja, da mi klima glavom. Prosto poznavali smo se samo na taj način kao poznanici. Ja sam napamet znala sve njegove pesme, on to nije mogao znati, ali sam se radovala svaki put kad bih ga srela i to je za mene bio neki istovremeno i estetski moment u tim šetnjama dugim kad bih ga videla i to je obično bivalo nešto onako kad počne da pada lišće i kad počne da pada sneg, tu je bivao on. Kasnije, pored njega, sam sretala jednog drugog čoveka koji će mi postati najbliži prijatelj u životu, to je Petru Krdu, koji je postao Vaska, preuzeo književnu opštinu Vršac. Novinari su često pravili jednu grešku, pa su Krdua umesto direktora izdavačke kuće Kov zvali predsjednik Vršačke opštine. Tako smo mi onda stalno tražili posao u Vršcu i da li bi mogao da nam oko nečega pomogne. On je preuzeo Kov od Vaska Pope i vodio ga je dugi niz godina. Sanja Domazet odrasla je u Resavskoj ulici i na Tašmajdanu. Iako opčinjena svojom ulicom, junaci njenih romana kao da je zaobilaze ili možda još traži junaka za svoju voljenu Resavsku. Međutim, junaci njenog novog romana Fritz šetaju nekim obližnjim beogradskim ulicama, uplićući i preplićući svoje korake i sudbine sa njima. Poetski nadahnuto u svom prepoznatljivom stilu, Sanja i u svojim romanima promišlja Beograd na sasvim nesvakidašnji način, čak i kada ga i ne spomene. To je čarolija koja pripada tek vrhunskim stvaraocima. Zajedno sa Vaskom u ovoj zgradi žive i druge poznate ličnosti iz našeg javnog života, a malo niže, od 13. godine stanujem ja. Međutim, to nije ulica u kojoj stanuju moji romani. Resavsku nisam nikada stavljala ni u jednu svoju knjigu. U ovu novu, u Frica, stavila jesam jednu ulicu i mnogo toga se događa u toj ulici. Zapravo sam spomenula tri beogradske ulice, Njegoševu, zbog onih silnih lipa koje toliko volimo obe i koje onako bajoslovno mirišu i prosto cvetaju kao one male zlatne zvezdice. I stavila sam Svetozara Markovića, to je ulica koju vrlo volim jer vodi direktno na Tašmajdan i tu sam mnogo vremena provjela čekajući ćerku koja je išla u školu Ribnikar ili išla je u vrtić koji je u toj ulici. Tu je živao i moj brat dugo godina, kasnije se i on preselio u Resavsku, suđena nam je ta ulica očito. I spominjala sam još jedan moment kako se trkaju dečaci i devojke iz ulice Njegoševe i Svetozara Markovića, ko će prvi stići, pa moj glavni junak stiže na taj cilj i osvaja to prvo mesto u toj jednoj trci, ali u svim drugim trkama gubi, ali mislim o tome u romanu. Dakle, ovo je jedan deo Beograda koji mi je jako dobro poznat. Ovde ujutru, subotom izlećem samo po novine i po kifle i vraćam se brzo kući. Ovde malo gore, na Tašmajdanu sam odnegovala ćerku.
u tu i 1. januara u šansi, poslednjoj šansi, izbace stolice za studente i za mlade mame sa bebama koje su zaspale, pa ako je toplo, vi se umotate, oni vam donesu kafe, čajeve, šta već pijete i možete satima da gledate kako pada sneg ispod onih njihovih tendi, da čitate i da polako pijuckate svoj čaj, svoju kafu ili već šta ste odebrali. Tako da je nekako ovaj deo Beograda od uvek bio moja poslednja šansa i prva i šansa za uvek i nekako je Beograd grad u koji je lako doći, ali iz koga je jako teško otići. Beograd nedostaje. On kažu da je Beograd nešto poput Njujorka, samo gde je moguće živjeti sa mnogo manje novca. E sad, ne znam, ja sam u Njujorku bila jako kratko, nisam živjela, ali Beograd definitivno ima jedan svoj gamenski šarm. On jeste jedan muškarac koji vas osvoji. Sanja Domazet odvela nas je i na Kalemegdan pred paviljon Cvijeta Zuzorić. Nadahnuto poetično, rečima slika pred nama neka druga vremena koja su minula Kalemegdanom. Kao da vidite naše velike pisce, gospodu kako šetaju, sanjaju, zaljubljuju se, zagledani u veliki plavi krug i u njemu zvezdu. Evo nas na Kalemegdanu. Jedan najmožda čudniji, najčudesniji deo Beograda. Mi svi bejasmo na raznim delovima sveta i u raznim krajevima, međutim mislim da je ovo jedino mesto gde je od Barutane nastala crkva. Crkva Ružica je nastala de facto od magacina gde se čuvao Barut. A evo nas ispred Cvijete Zuzorić. Ne zna se za taj podatak da je zapravo taj paviljon izgrađen na inicijativu nikog drugog do Branislava Nušića. Nušić je želeo da se napravi jedna posebna umetnička građevina gde će moći da se izlažu dela iz savremene umetnosti tog trenutka i 1928. godine izgrađen je paviljon Cvijete Zuzorić. Tu su po prvi put mnogi umetnici izlagali. Prva izložba grafike ikada je u Beogradu održana baš u ovoj zgradi. Takođe, prvu retrospektivnu izložbu ovde su imali Đura Daničić, naš čuveni pesnik i slikar i naravno Nadežda Petrović. Kalemegde nije karakteristično samo po tome. To je jedna lokacija koja se pojavlja i tamo gde je najmanje očekujemo. Naprimer, skoro u arhivu pronađeno jedno pismo koje je pisao mladi Crnjanski, upućeno Janici Savić Rebac. Crnjanski je tek stigao iz Beča, gde je pokušao da studira medicinu. On je čak upisivao i medicinu. To je prvi fakultet koji je napustio. Kasnije u Beogradu studirao i završio književnost. I u tom pismu on nju poziva na jednu ljubavnu šetnju po Kalemegdanu i objašnjava joj da niko posle Dantea pod ovom nebeskom kapom nije znao više od nje i da on želi da njih dvoje zajedno minu kalemegdanskim stazama. Međutim, to minu, znači prošetaju, međutim, Anica se nije odazvala i, boga mi, Crnjanski je to zapamtio i u sledećem trenutku trebalo je da budu objavljene pesme Anice Savić Rebac, traženo je mišljenje Crnjanskog i on je dao jednu vrstu negativne recenzije. Dakle, kako onda, tako i sada, sudbine se ponavljaju. Ali, na stranu sve to, ovo jeste mesto gde su se mnogi naši umetnici nalazili, pronalazili i o kome je mnogo toga i pisano. Ovo je mesto i tajnovito. Dakle, gde god smo blizu reke, tu smo blizu različitih civilizacija. Međutim, mi smo ovde pre svega zato što se ovde nalazi spomenik jednog od najvećih, među najvećima, a to je Miloš Crnjanski. I sad idemo tamo. Nastavili smo šetnju Kalemegdanom tragu Miloša Crnjanskog i zastali pred njegovom bistom nedaleko od paviljona Cvijeta Zuzorić. Beograd je voleo Crnjanski neizmerno, iako često nije mnogo dobijao za uzvrat. Drhti srce našeg belog grada pred njegovim bezvremenim lamentom nad Beogradom koji oduzima dah.
Ti međutim sjaš i sad, kroz san moj tavni, kroz bezbroj suza naših večanu mrak i prah, krv tvoja ko rosa pala je na ravni, ko nekad da hladi tolikih samrtnički dah. Grlim još jednom na tvoj kamen strmi, i tebe i Savu i tvoj Dunav trom. Sunce se rađe u mom snu, sini, sevni, zagrmi ime tvoje, kao iz vedrog neba grom. A kad i meni odbije čas stari saha tvoj, to ime će biti posljednji šapat. Crnjanski jeste jedna velika nepoznanica i jedna velika prznica, najveća prznica možda naše literature. Taj svoj violentni temperament nasledio je od oca. On zbilja jeste rano jako postao slavan. 1930. već je prva knjiga se oba dobila nagradu Srpske akademije nauke i umetnosti. Međutim, sam Crnjanski bio je velika lutalica. Malo je poznato da je on, osim što je naravno bio pisac, pesnik, kritičar, da se bavio čak i likovnom kritikom u jednom trenutku. Toliko je dobro poznavao likovnu umetnost. Jako je volao da putuje i ubistvo Franca Ferdinanda delovalo i na njega, odnosno mobilisanje i da ratuje protiv Rusa. Međutim, on je vrlo brzo bio povređen i ležao je u Beču, u bolnici, i odatle potiču one čuvene njegove rečenice: rat, rat i svuda rat, i svuda ljubav, ljubav, ljubav za šećer, ljubav za brašno. Dakle, to je bilo doba koje on na taj način opisivao. Kasnije u Beogradu on pravi vrlo brzo jednu ozbiljnu, veliku književnu karijeru. Ja mislim da niko ni pre ni posle nije imao tako raskošan osjećaj za srpski jezik kao što je to imao on. Njega je veoma teško prevoditi na strane jezike i mislim da neke druge književnosti imaju pisca tog formata i te veličine. On nikako ne bi ostao samo u nacionalnim okvirima. Njegov londonski život je, izbjeglički život je veoma kontradiktoran i zaista težak. On zbilja jeste bio bućar, on zaista jeste radio sve te najteže poslove, i te godine koje je proveo kod Lady Paget, dok je radio na literaturi koja im je ukazala gostoprimstvo, a on se, čini mi se, i sa njom nešto baš nije najbolje slagao, dok je supruga Vida Ružić, koju je upoznao evo nekoliko ulica odavde daleko na fakultetu, ona je sela na jedno mesto gde su ležale bele rukavice, smatrajući da tu sad je neka devojka. Bele rukavice pripadale su Crnjanskom. Dakle, on je i tu u Londonu, živeći tamo, uspeo da nekako ostvari jednu istinski tragičnu sudbinu. Pronašla sam negde, neko je prikupio recepte kolača koje je pravila Vida Ružić za Lady Paget, i ispostavilo se da su sve to redom bili kolači sa jako mnogo čokolade, bići da su Englezi patili od ozbiljnog oblika depresije. Ona je bila jedna prefina dama i sve o tim lutkama koje ona pravila za robnu kuću Herod, sve o tim njenim rukotvorinama, haljinama divnim, sve da te detalje možemo naći u romanu o Londonu. Ono što je nepoznato, to je da je Crnjanski tamo išao u jako duge šetnje, vraćao se odande, vrlo često poprilično pometen. Jedan put je došao i rekao, vidi da o nečemu moraju jako ozbiljno da porazgovaraju. Ona je rekla šta se dogodilo. On je odgovorio da vuk odbija da umre. I ona je pomislila da je on definitivno ipak nešto se dogodilo sa njim, psihološki, da se desio neki duševni prelom kičme u njemu iznutra, i pitala koji vuk. Ne, video, vuk mi je danas čvrsto rekao da on odbija da umre. I ona kaže, koji vuk, Miloše? Vuk Isaković. Dakle, on je išao u te šetnje duge i bukvalno razgovarao sa svojim junacima.
Njegov povratak u Beograd nije bio povratak u radosti i u veselju. On je došao ovde prepun tuge, prepun sumnji. Pokojni Pavić mi je pričao da su mu u prosveti napravili jedan ogroman veliki prijem u čast njegovog dolaska, jer on ne samo što nije imao normalan život tokom tih godina u emigraciji, pa on je u London otišao preko Madrida i Lisabona. Ja mogu da zamislim samo to putovanje, to stranstvovanje, taj odlazak, nije ušta pisac koji tamo uči hotelijerstvo i menadžment i završava i taj fakultet, piše scenarija. Mislim, mnogo neuspelih pokušaja. On je došao ovde i Prosveta je napravila jedan grandiozan prijem. Pričao je Pavić, on je tada bio mlad urednik u Prosveti i rekao je Crnjanskom da ima njegovu knjigu koja je objavljena za vreme, znači još pre Drugog svetskog rata. Dakle, njegovi su roditelji Pavićevi još to kupili. On bi voleo da mu prosto preda njegove knjige koje ima, pošto Crnjanski nema sopstvene knjige u kući svoje, u svojoj biblioteci. I Crnjanski je rekao, mladi gospodine, neka ostane knjiga gde je i bila. Nema potrebe. Dakle, znate, kad čovjek ne želi da napravi svoju biblioteku ponovo, on više nema nameru ni da nastavi ozbiljno da živi. Međutim, ako pogledamo spisak šta je on još sve želeo da napiše, on je imao jako mnogo ambicije i jako mnogo želja. Dakle, jako mnogo toga je on još imao na spisku u svojoj poetičkoj memoriji šta će još sve stvarati, ali malo toga se suštinski dogodilo. On je zapravo, ja mislim, tu svoju emigraciju preživeo samo zato da bi se vratio u Beograd, ovde, u grad koji pisci toliko vole, jer ne zaboravite, Pekić umire u Londonu, sahranjen je ovde. Kiš umire u Parizu, sahranjen je ovde. Crnjanski dolazi de facto u Beograd zaista samo da premine i taj njegov lament nad Beogradom koji je napisan, to je najlepša pesma napisana o Beogradu ikada, otkriva zapravo koliko je duboka bila njegova čežnja. Ne znam, ima tu raznih stihova, veoma dirljivih i veoma dubokih. I kad dođe čas da se umori staro srce moje, tvoj bagrem će pasti kao kiša, otprilike i tako. Mislim, apsolutno savršeni su stihovi i on se trudi tada, priziva čitav Beograd i lepo se vidi da sluti kraj i da želi da se taj kraj dogodi ovde. Njegov život je zapravo neverovatan niz jedan od okolnosti. U Vršcu on ide na dvoboj, spava u hotelu Srbija, sekundanti su celu noć budni, bacao je u lice oficirima rukavice. I bacao ih je, bacao, dok na kraju jedan je rekao, ok, dvoboj, to si hteo, to si tražio, u redu, idemo na dvoboj. I međutim, dao je Crnjansko mogućnost da puca. Crnjanski je celu noć spavao, nije se pomerio, sekundanti su drhtali smatrajući da je pisac gotov jer oficir će pogoditi, on će promošiti kao pesnik. I on je trebalo prvi da puca, imao je to pravo, dakle pravo prvog pucnja, i on je pucao, ali on je pucao ko zna u šta, mislim, u lišće, verovatno u krošnje. Protivnik je imao pravo da, sada on, dakle, da povuče oraz. Međutim, dogodilo se čudo. On je odabrao, oficer Sondremar odabrao je pištolj iz porodice Dunđerski. To su bili jako bogato ukrašeni pištolji, oružje koje imalo jako mnogo ukrasa, i on je tri puta vukao, zapravo pokušao da povuče umesto oraza jedan srebrni ukras. I tako je Crnjanski preživao. Posle toga su se naravno pozdravili i otišli zajedno na vino i na ručak, ali sve u svemu postoji soba u hotelu Srbija u Vršcu gde je Crnjanski čekao mirno, čitave noći spavajući sopstvenu smrt. Dakle, nije zadrhtao ni na jedan jedini trenutak. Mislim da su Derviš i smrt, Prokleta avlija i Seoba verovatno tri naj, za mene, tri najveća dela napisana na ovom jeziku ikada. A nekako Vreme kao da za Crnjanskog radi. Njega mnogo čitaju, mnogo vole i zajedno sa njim nekako prolaze kroz čitavu tu našu sudbinu.
različite generacije. Ne znam kako će se nove, moderne, mlade generacije učitavati u njega, ali to o čemu je on pisao, ne znam, a kad dođe popodne, oko pet, ja čekat ću te na klupi razapet, to su stihovi koji će ostati apsolutno zauvek. Kažu da narodi nestaju onda kada nestaju njihovi jezici, da su nestali samo oni narodi koji nisu imali pismo. Crnjanski je onaj koji je zaslužen za to da Srbi ostanu večito prisutni. On je spasao našu stvarnost koja postoji, kažu, samo u jeziku. Nastavili smo razgovor sa Sanjom Domazet na Trgu Republike, pred Narodnim pozorištem i spomenikom knezu Mihajlu Obrenoviću. Nekako se u Sanjinu priču uplelo i sećanje na Svetlanu Velmar Janković. Pa, veoma interesantno kad je jedna zanimljiva istorijska ličnost junak jednog izvanrednog romana. To se dogodilo sa knezom Mihajlom Obrenovićem, koga je maestralno opisala Svetlana Velmar Janković u svom romanu Bezno. I zapravo mi smo ovde kod njegovog spomenika, blizu knez Mihajlove ulice. To je prva ulica koja je dobila svoje zvanično ime 1870. godine. A knez Mihajlo Obrenović je jedan od onih vladara koji su drugovali ni sa kim drugim, do sa Brankom Radičevićem, Đurom Daničićem, Vukom Karadžićem. Da se podsjetimo, Vuk Karadžić je živeo u Beču ravno 40 godina, gde je i preminuo. Dakle, nekako je lakše izgleda voleti majku Srbije iz daleka. Bilo kako bilo, knez Mihajlo je jedan od onih vladara koji su ostavili jedan veliki trag. On je naravno sazidao Narodno pozorište, odnosno jako je bio angažovan da se ono sazida. Posle njegove smrti, pošto je on ubijen kad je imao svega 45 godina, to je bio jedan incident koji se prosto dogodio, atentat, nažalost, uspeo atentat. On je ostao kao kultna ličnost u našem narodu i prva predstava koja je izvedena u Narodnom pozorištu posvećena je knezu Mihajlu, zove se Posmrtna slava kneza Mihajla Obrenovića, a on sam je ostao čuven po mnogim stvarima, između ostalog i po tome što je, na primer, bio izuzetno zaljubljen i u likovnu umetnost, i u kulturu, i u fotografiju, pa je naš prvi fotograf zapravo bio njegov bliski prijatelj Anastas Ivanović. Njegove fotografije možemo naći u romanu Svetlane Velmar Janković. Nažalost, Svetlana je jedna od naših sugrađanki koja nas je takođe napustila. Velika dama, najveća dama naše literature, svakako i naša najveća knjižnica sigurno druge polovine 20. veka. Izuzetno zanimljiva osoba koja je kneza Mihajla potpuno izučila i on koji je bio toliko veliki vladar i koji je izjavio kad se drugi put vraćao na presto Srbije da ne želi da se vrati preko Leševa, niti da jedna suza bude prosuta kad se on vrati na presto. Tako da je posle njegove smrti u Košutnjaku nastala jedna velika tuga i jedna velika žalost sa razlogom i mislim da mu se Svetlana Velmar Janković tim romanom potpuno odužila. Takve vladare nemamo često, a kad nam se dogode, oni tragično završe. Mihajlo Obrenović je neko ko je ostavio jedan ogroman trag u našoj kulturi, ne samo u kulturi, već i u politici, u istoriji. On je incident na Čukur Česmi iskoristio da oslobodi više srpskih gradova, čije imena stoje napisana ovde na spomeniku. Dakle, kad kažu nalazimo se kod konja, bilo bi bolje da kažu nalazimo se kod knez Mihajla. Još jedna pripovest koja se do duše mogla ispričati i na nekom drugom beogradskom trgu, ipak se desila baš na Trgu Republike. Ko zna, možda baš tu negde jednom osvane bista koja samuje u jednom umetničkom ateljevu. Ima jedna priča o Danilu Kišu, ima bezbroj priča o Danilu Kišu. Međutim, Danilo Kiš je sam jedna izvanredna priča. Mi ovde počnemo da dobijemo polagano publiku. Danilo Kiš je naš pisac koji je bio ozbiljan kandidat za Nobelovu nagradu, zbilja. Čak mi ne možemo ni da procenimo koliko je to bilo blizu realizaciji.
jer je on preminuo dva meseca pre nego što se Nobelova nagrada dodeljuje. Znači, 1989. Danilo Kiš umro 15. oktobra. Međutim, njemu spomenik nije podignut. Iako postoji veličanstven spomenik, a koji je sada u gipsu i koji se nalazi u kući velikog slikara, jednog od naših najvećih sada živih slikara, koji je u najboljim godinama, ima 40 i nekoliko godina, dakle Milana Tucovića, to je bio njegov diplomski rad. On je uradio bistu Danila Kiša u gipsu, obojio je zelenom bojom i toliko je bista ličila i podsećala na Danila da svaki put kad god odemo kod Milana, da se družimo i da sedimo, jer Milan je od onih slikara čiji atelje vazda otvoren, kome ne smetaju posetioci dok radi, on ima divnog psa Kostu koji vam skače u krilo, Milan sipa vino, rad na slici kreće dalje, negde on čuva taj spomenik Danilu koji je tako veličanstven da je do sada nekoliko ljudi pokušavalo da ubedi gradske oce i gradske vlasti, koja god vlast da je bila u pitanju, da se taj spomenik izlije u bronzi i da Danilo Kiš dobije svoj pravi spomenik. Ne moramo da čekamo novi Azerbejdžan, mislim, kao što se dogodilo sa Pavićem, mislim da kad već imamo gotovo spomenik u gipsu, bilo bi divno da ova emisija makar ima tu, ne makar, nego dobije tu inicijativu i da tu inicijativu i da se prosto to reši, zato što velike kulture nisu velike samo po tome što imaju grandiozne pisce. Oni se ne događaju, oni se stvaraju. Velike kulture se neguju. Dakle, Francuska ima ravno 13 Nobelovaca, ali je Francuska prva država koja je postavila 15 dana po smrti Kišovoj tablu na zgradi gde je on preminuo. Ovde je preminuo, živo je preminuo veliki srpski evropski pisac Danilo Kiš. Ja sam to zatekla nekoliko nedelja posle njegove smrti u Parizu. Dakle, u momentu kad budemo imali spomenik Danila Kiša, ja ću malo mirnije spavati, s obzirom da je on otišao prerano, da je napisao, on je govorio, ja ne pišem svoja sabrana, ja pišem svoje izabrana dela. I gotovo, zaista se ne može od onoga što je on uradio ništa odbaciti. Sve je veličanstveno. Ono poslednje možda i najveličanstvenije, Enciklopedija mrtvih. Ne znam kada ćemo ponovo imati te parove kao što smo imali Andrić-Crnjanski, Kiš-Pekić, kada će nam se ponovo dogoditi dva tako velika, značajna i važna autora u našoj književnosti. Naravno da je i njega kritika dočekala na nož, naravno da je to bila jedna strašna polemika kojih je srpska literatura puna. Nikako polemike treba izbjegavati zato što se one u Srbiji završavaju smrću. Posle polemike oko Kišove grobnice Borisa Davidovića, Kiš je preminuo, preminuo je Jeremić, a Brana Šćepanović je prestao da piše. Prema tome, mislim da je i u toj situaciji prosto taj kritički jedan osvrt na njegovo delo nije bio dovoljno dubok i ozbiljan. Kritičari su dragoceni ukoliko ono što rade, rade savesno i rade mudro. Ukoliko to ne rade tako, treba čovek na vreme da nauči da na to ne obraća pažnju. Ja, budući da godinama živim u glumačkom braku, navikla sam da posao koji radim, radim najbolje što mogu, a šta će se o tome pisati, to je lepo, ali čovek nastavlja dalje i živi šta god o vama pisali. Ali mislim da kod muškaraca je malo drugačije i oni to doživljavaju na jedan drugi način. Priča o Beogradu i Beograđanima nema tačku, može da ima samo tri tačke, pa i koju više.
Beograd je grad koji ima bogatu istoriju. Mi ovde imamo uvek problem sa manjkom geografije u Srbiji, a sa viškom istorije. Dakle, mogli biste čitav život živjeti u Beogradu. Samo u nekoliko gradova možete živjeti čitav život, a da ne želite da ih promenite. Jedan od njih je Beograd, drugi je Venecija, treći New York, četvrti Lisabon, peti Pariz. Ovde zaista možete istraživati jer svaka kuća nešto znači, svaki ćošak ima neko značenje i kad gde god kopate, nešto ćete iskopati, nešto će se novo dogoditi. Svetlana Velimar je to fenomenalno osetila, Andrić takođe, Crnjanski isto. Najveći su pisali o Beogradu mnogo. Međutim, mi imamo ovde jednu manu, a to je mi se ne bavimo našim najvećim i najboljim umetnicima. Naprimer, naš arhiv Rastka Petrovića je potpuno rasformiran. Rastko Petrović je umro u Vašingtonu, kasnije je prebačen u Beograd. To je velika porodica Petrović, gde su Nadežda Petrović i Zora Petrović slikarki. 13 dece bilo u toj porodici. Prosto mi ne vodimo računa o našim najboljim predstavnicima, o našim najvećima. Znate kako bi izgledala Novakova igra kad niko ne bi vodio računa o igri Novaka Đokovića? Treba da postoje timovi koji vode računa i o kulturi. Ovde je to incident. Dakle, incidentalno se javi dobar pisac ili veliki slikar. Milana Tucovića su otkrili Francuzi. On je prvo izložbu imao tamo, pa onda u Francuskom kulturnom centru ovde kod nas. I tako dalje, i tako dalje. Mi dan danas ne znamo, na primjer, koliko je veliki slikar naš Dunjić. Kad na Azurnoj obali ja uđem u kuću nekog milionera i vidim Dunjićevu sliku, ja sam presrećna, prezadovoljna, kao da sam dobila neku veliku nagradu. Tako da o Beogradu možete pisati čitav život. Priča koju bih volila da podelim sa vama. To je priča o Josefu Kornelu. Njegova se dela nalaze u MoMA. MoMA je muzej moderne umetnosti u Njujorku, jedan od najboljih muzeja moderne umetnosti na svetu. Kornel nikada iz Njujorka nije izašao. Nikada u životu nije napustio Njujork. O njemu je Charles Simić, zapravo Dušan Simić, Beograđanin koji je napustio 50. godina Beograd, napisao divnu knjigu Alhimija sitničarnica, objavio je Gojko Božović u Arhipelagu. Kornel je išao po đubrištu, kao što je Ahmatova govorila, da se umetnost rađa od sitnica, od otpadaka, ni od čega. Išao po đubrištu, skupljao male parčiće, komadiće, stakla, lutaka, ne znam, kutije šibica i pravio od toga čuvene kutije. Sada su te kutije veličanstvena umetnička dela. Dakle, umetnost može da nastane i u okvirima samo jednog grada. Beograd je jedan od tih gradova. Isti Charles Simić je živeo godinama u Americi, gde je i sada, i on je jedini živi Srbin koji ima Pulitzerovu nagradu trenutno za poeziju. Je dobio i on je došao u Beograd i tražio od moje koleginice da ga odvede da vidi samo jednu ulicu. Vesna Roganović, njegov prevodilac i glavni urednik kulturnog dodatka Politikinog subotom. I Vesna je pitala zašto Kondin, on je rekao ne, samo u Kondinu. Otišli su u Kondinu i on je hteo da vidi jedan prozor u Kondinoj ulici. I ona je pitala zbog čega ovaj prozor, hteo sam nešto da proverim. Pre 45 godina ja sam bacio kamen na ovaj prozor i polomio ga. I hteo sam da vidim da li je zamenjen. Nije bio zamenjen. 45 godina je proteklo ili više i isti polomljen naprsli prozor negde u Kondinoj ulici gde on provao detinjstvo je stajao. To je priča o nama. Dakle, naprsle prozore treba menjati. Pogrešna uverenja treba ih se oslobađati. Loših navika koje su ukorenjene treba ih iskorenjivati. Zato što čekanjem, odlaganjem apsolutno se ništa ne dobija. Bolje vreme za rad učene s ruski pesnici nikada neće doći. Ono je danas. Uostalom, ono i ne postoji. Vreme ne postoji. Možete ga samo krasti.